超キロずいやい。Opet smo izgubili. Kad bi ja imao ovako korito i ovakvu mašinu, nikad ne bi izgubio. Mile dušo, pitaj Nikolu za ono. Zoki, sam ti rekao lepo da se ne mešaš kad pričaju u šampioni. Niđo, kad jednom budeš veliki čovek, znaš, i kad budeš mogao da kupiš veliku belu lađu... Nije na prodaj. Prihvatio bi ja tvoj čamac i kao svadbeni poklon, znaš? Neće. Ja pravim pare, ti se zajebavaš. Šta ima? Ništa, prodao sam cigare i čorbu, dobar sam oko tri glave, tamo da se jutro spokrijem u ambasadi. E, dokle si stigao s tim? Pa kao, gotovo sam, samo čekam poziv da mi daju vizu. Pusti taj auto! Jebote, jezivo me koštalo, pukao sam svu lovu. Pa sam mislio, ako ti imaš neku kintu da letiš. Imam, imam, ajde. Pa ne, za ovo da pokrijem, čekam me dok ne prevrnem ovaj šećer. Umrite, umrite, pederi! Umrite ga, umrite! Vidimo se večeras. Čiko, pa nemoj, pa zar molim te, nemoj, joj, da posle rečenice moja zemlja propasti neće, ostavite poruku. Moja zemlja je naučila da pati, mučenica je oduvek bila, oduvek ova dana. Ona zna jednog dana opet će postajati, već je razmahnula krila. Naše zemlje nestati neće. Jesu gotovi crteži? Nije loše, nije loše. Ali umeš ti bolje. E, jebi ga. Ako Pera doga nađe fleku, otpustit će me. On zna da su moji crteži uvek bez greške. Idem, idem. K
Kažem mi, Manuela, da nema onog dečka arhitekte, nikad ti ne bi napredao s tom višom školom, ali ja ne mislim tako. Ipak iskustvo je iskustvo, je tako? Reče mi Pera Doga da nam treba jedan mlad i sposoban arhitekta. Ti si viđen za to mesto. E da, da računam da će onda bude gotovo za 10 dana, što smo se dogovorili. Pa nisam te do sad nikad prevario. Pa nisam ja tebe. Lepo plaćam. I uredno. Evo izvan. Ja uvek kažem da vi mladi treba se probijati. Jao, idem, idem! Aj, čao, izvini, aj, čao. Znaš šta, ja sam pare uredno doneo da ti vratim, ali ovaj manijak mi oteo i puko. A pozitivne vibracije u stomaku ništa, a? Tu su. Još ih osjećam. Kako stojiš? E, za tebe više ne stoji nikako, rođaču. Nemoj da mu daješ pare, mene je saranio. E, Pope, kocka je umetnost. Šta, ako hoćeš da dobiješ, moraš da? Šta, rizikuješ? Aha, vidim, spreman se da rizikuješ da izgubiš moju lovu. Našu, tvoju, ajde. Pope, ti si sitna duša, ne razumeš te finese. Dobro, izgubio si malo love, u redu, pa šta? Za razliku od tebe, Nikola je kreativac, shvata da ne možeš da dobiješ ako li uložiš. Moraš da razmišljaš i kombinuješ. Naravno, važne su i pozitivne vibracije u stomaku. Ovo je žeton koji će bitno, tematski izmeniti siže naših života. Gledaj. E, slušaj, Pedro, prvo da vratiš Nikoli pare, a posle se zajebaš. Da, daj, ne nerviraj se, Pope. Biće para, ali nas neće biti. Ipak sam ja dete sreće. Jeli, čekaj, da te pitam nešto. Da mu čoveku još po 100 maraka? Ma, dite, sve mi se... Obrade, daj jednu turu pića, a i ti popi nešto. Bože, da. Jel nešto treba, gospodine? Ti to mekaš. Koliko vidim, samo vi sedite za tim stolom. I kao prvo, nisam ja za tebe, gospodin Totikevića, tu za tebe sam ja, bata konj. I kao drugo, takve kao ti, ja puštam u red da mi ga malo popuši. A inače, karam ih malicim od ove moje leve kopite. Znaš? Je li obradoći da bude ovde šorke? Maja! Dete, daj taj vinjak, dok me te čekam. Stiže! Jeli, ko je dotični lik iz dramske situacije? Ma teraj ga u pizdu, materinu, dolazi ovde svaki dan. Pijanac, rasteruje mi gosti. Juče u Kenji jednog, danas opet. Stiže! E, da bog da ti bata konj karao tu tvoju ribu, srvengećicu. Da vidiš kako to izgleda malo. Ma, dođi kod dede, da vidiš taj budža u muškarca. Pusti tog pedera Fičfirića. Budite ljubazni, udaljite, gospodine. Gospodine, ovo je pristojna kafana, ja vas molim, lepo se ponašajte. Ili marš bre u pizdu materinu. Jeleni ti brane ribu, pičko namirisana. Vi ste mi se skočili. Čekaj, čekaj, da platiš? Nema problema, gospodinu je sve plaćeno. Sve u redu. Popite i vi nešto na moj račun. Hvala, ovo je luda kuća. Ovo je šanar za malo da ostane bez ribe. Nisam baš siguran. Sipaj mi piće, odmah se vraćam. U suštini svakog dramskog sukoba leže različiti interesi likova. Oddoh da šoram.
Takav posle klozet. A inače si žut. E, pa još je rano, ajmo na splav. Buđevi kretenu, jedan, jesi ti normalan? Ej, prijatelj, ako nisi primetio, udari si mi auto. Daj, devojke, mislim, učinite nešto. Keve ti rođena, a? Jebem ti, razvodnik! Opasna su ti kola. E, Anči, molim te, nemoj da me nerviraš. Mislim... Ajmo, bre, imamo neki posao da obavimo ovde. Mislim, vidiš da nam je život u opasnosti. Ne mogu da verujem. Jelioja, šta misliš o tome da izađeš napolje i da sam središ stvar s ljudima, ko čovek, a? E, Anči, Ljubavi, mislim, vidiš da je pitanje između života i smrti. Dovaljer! Tamo pozadi postoji jedna plava žica, znaš, čuješ žica, jebo, žičica, znaš, treba da uzmeš i da je tamo spojiš. Izađi pa je spoji sam. Gde da izađem, pa naguzit će me ovi pederića! Hoćeš da mene? Ne, tamo posla. Jebaću ti mater. Kad izađeš? Ma da, izađi napolje i spoji tu žicu, je! Žičicu! Žičicu, mislim žičicu! Kol, bebe? Ajde, ajma majke ti, izađi napolje. E, dobro ste se setile. E, možemo i da se predomislimo, znaš. Kad izađeš? Tu sam ja, ne boj se! Ajde. Buđevi smradu jedan smrdljivi. Umrite, pedercine! E, ovog vašeg ću da polomim. I? Kako da rešimo ovu dramsku situaciju, a? A da li vas dve uvek ignorišete ovako zgodne i pametne muškarce u svojoj blizini, o? Zgodne muškarce? Godne muškarce ne ignorišemo. Ako hoćeš da se udaš... Nikako. Pođi za budalu. Jer pametni ljudi znaju vrlo dobro kakva čudovišta pravite vi od njih. Kako možeš, ajde reci, kako možeš da gledaš u oči ovako pametnog i zgodnog muškarca, a da tako govori? Idi pravo u manastir. I to brzo! Šta hoćete, oterali ste nam kavaljer. A u kavaljer vam je do jaja, jo. A zašto ti stalno ćutiš? Pa, ima on svoje trenutke. Živjeli.
rasuti po celom svetu. Ja sam selica, pa ih ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Moji su drugovi, žestoki momci, velikog srca. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se puca, gore od Aljaske do Australije, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Ajmo! Za moje drugove, ja molim vetrove za puna jedra. Puteve sigurne, a noći zvezdane i jutra vedra. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Moji su drugovi, biseri rasuti po celom svetu. I ja sam selica, pa ih ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Uvek se završi s nekom od naših pesama. Uvek se završi s nekom od naših pesama. Ujebote, do ovoga može se rikne. Pa ajde, uđi, uđi. Manuela je potpuno poluda. Jao, izvijeni. Izvijeni, moram te. Opet si me ljutio, a? Ma nisam, ja sam hteo samo malo da je opustim, mnogo je napeta. Možemo valjda neki put u životu i da se nasmejemo, ne znam šta je toj ženi, opet. Alo, mama. Ja sam.
Pa izvini, znam da je pet ujutru. Izvini, molim te. Ona veštica me opet izbacila iz kuće. A? Da. Ej, Nikola. Zdravo, Manuela. Gde je? Pa, nemam pojma. Pa, znam. Znam da si mi govorila, znam. Sigurno. Pa sigurno. Sve ću ja to lepo da joj kažem u lice, pa nek se misli posle. Da. Svetislave. E, čao. Razgovarao sam sa ovim gospodinom, sa Perom Dogom. Vuci se kući. Pa htio sam samo da mu kažem... Vuci se kući. Htio sam da mu kažem... Ti si za večeras rekao sve što si imao, Svetislave. Polazi. Ćao, Niđo, hvala. Ćao. Ćao. E, Nikola. Dođi nekad kod mene. Laku noć, Manuela. Godina sam zakopao u rakiju. Evo, dočekao sam da je popijemo sad za Mičkovu svadbu. Ajde, živjeli momci, dobro vi meni došli. Ajde, živjeli, uvijeku! Dobra. Ajde, još jedno. Još jedna za sljedećan put, ajde. E, moj, čekajte malo pre. Da pati, mučenica je oduvek bila, oduvek ova dana. Ona zna jednog dana, opet će postajati, već je razmahnula krila. Naše zemlje nestati neće. Putale, kurac neće. Saška nas zove na žurku, doći će po tebe u 10, ajde. Thank you.
Zabavljajte se, a ti sa mnom. Ajde, sad! Ajde! Tajanstvene stvari dešavaju se u zamku Elsinor. Nama smrtnicima uteha je piće. Dakle, da popijemo. Kasno je malo. Moj čala je drve, šaka do Berlina, da uhvatim šok, a to pa do uši. A kada je stigao, negde do Beča, već su ga prestigli, a vrlo mi uši, te zime je bilo vruće u Berlinu. Brate, si ti baviš čamcima? Da. Pa znam te, ti si Nikola, Nikola Šampion. Gledao sam te prošle godine na Ušću. E, do jaja si, car si. Šta ćete da popijete? Ja ću belo. Belo? Viski. Skivi! Žemo! I jednog jutra ispod moga prozora desila se tvrka neopisiva. Slušaj, da te pitam nešto. Da li se ovde u Elsinoru igraju neke druge igre? Ša? Karte i to. Jeste še ozbiljno ili reši se? U tim stvarima nikad ne rem se. Žile, džido! Dobro večer, dobro večer. Ja sam Julien Deluc, student na političke nauke. Se ono ovo, se kara nešto. Ne, Julien, čovjek bi da se kocka. Dečko bi da se kocka. Na karte ili na život? Kjerpo, Julien, kjerpo. Poker? Može da bude. Dečko, pođe na život. Nižu, obiđi me posle u slučaju da mi zatreba mala finansijska podrška. Ne beva na playback. E ako je 20. vek. Da sam hipik, odsekao bi kosu. Da sam gangster, javio bih bosu. Da sam vatra, pušio bi se. Da sam stao, srušio bi se. Da sam hladan, ne bi se nervirao. Da sam lova, ja bi devalvirao. Da sam blizu, javio bi se. Da sam njurac, udavio bi se. Svi vojnici u rovima, baš svi ludaci po krovima. U avionu pelaju iz dosade kapetan i članovi posade. Lepotice pelaju u kadama, u koru vladari s vladama. I niko ne peva na playback. Iako je 20. vek. E, aj ti malo drvenove mi ruke, evo. Znaš da i Saška ide u Australiju? E, kad? Moje me teraju prvo da završim faks. Jebote, šta ću ja da radim ovde kao diplomirani filozof, a? Pa da filozofiraš. Aj, čoveče, čim skupim ovu za kartu, ja palim. Mnogo bi to poznate nešto. Šta, čače, imam rodbinu u Sidneju, idem, bolim ovo što. Pa čekaj, ja? Šta ti? Pa ne misliš da mene da ostaješ ovde? Evo te bre. Pa ti da si neki frajer, valjda bi ti mene trebao da vodiš sa sobom, a? Što ćeš da ti plače? Ajde, plači baš da vidim. Čoveče. Čoveče, ej, ne... Ej, nema, molim te to da mi radiš, ej, ej, Pope. Pope, nema, molim te, šta ti je... Ne, ne, nema, molim te, ej, Pope. Pa, evo, evo, dobro, dobro, vodim te, vodim te, vodim.
Ako nabaviš negdje, 10 samo dolara. Ili australijskih? Ma jak američkih. Mičo, pozitivne vibracije ovoga puta tačne. Tvoje drugu veliki žužo. Sve pare od ljude da bude kod njega. Veliki koska. Žile, žile. I ja ih pitam ljudi, zar vam je do pevanja? A oni kažu, je, bez oklevanja. Svi koji nisi u rovima. U, sestro, si mu ga dala. U rovima. Jedna prešta radiš? Uđe! Petrčino jedna! Da kažeš naš Minku? To ja! Mislila sam da nećeš doći. Te noći stigao sam kasno, na polju padala je kiša, kao igla sam se provukao kroz mrak. I čim sam otključao vrata, na nebu sevnula je munja, pomisli Bože da li je to dobar znak. Dole su svetljeli neoni, kao šareni baloni, mokre ulice su pevale. A ja sam sam u ovom gradu i polako gubim nadu da će stvari da se promene. Ovo je grad u kome nema radu. Moja čaša je prazna. Sipaj! Uvijek si takav sa devojka. Ovo je strašno veli grad i zato nema razloga da budeš sam u sve. Tad je zazvonio telefon, a ja ne volim telefon jer više ne verujem nikome. Ma nek se prekine tišina, makar zvonila mašina na mesti glasa. Gde su ti drugovi? Tu su nekde. A sa druge strane žice i brate, da mi vidiš lice, to nije... Jeli, što se ne vratiš ti svom dečku, pa nije lepo da te čeka, a? Uopšte ne znam šta mi priča, ali znam da neću tako glasa. To mi je drug, znamo se od detinjstva. No, ako se znate od detinjstva, onda to sasvim druga stvar. Vlada mi pomaže, on je dobar i osjećan. Srce mi se cepa. U njegove antikvarnici sam otvorila svoju izložbu slika. A što se ti meni žališ? A što si ti tako grub? Zato što te volim. Te zezmiš. Zezam te. Lako snimili su traje i sad se smeju od tomu vranu. Pita mi da li lažeš, kaže lažem. Ja ne znam šta će da li kažem. Možda ipak i ne volim. Tve noći stigao sam kasno, na polju padala je kiša, kao igla sam se provukao kroz mrak. I čim sam otključao vrata, na nebu sevnula je munja, pomisli Bože, da li je to dobar znak. Dole su svetljeli neoni, kao šareni baloni, mokre ulice su prevale. A ja sam sam u ovom gradu i polako gubim nadu da će stvari da se promene. Ovo je grad u kome nema razloga da noćas budeš sam u njemu. Ovo je grad u kome nema razloga da noćas budeš sam u svemu. Ovo je strašno veli grad i zato nema razloga da budeš sam u njemu. Ovo je strašno veli grad i zato nema razloga da budeš sam u svemu. Ovo je grad u kome nema razloga da noću budeš sam u njemu. Ovo je grad.
ovo vreme izašlo iz globa žile, prokletstvo, sram što sam rođen da ga ja popravljam sam. Sutra da bude, da ti vodimo na jedno mesto, pa da bude velika kartao u životu, može? Žile, može, pa ti si moj drug. Sutra i Žile moći će da igram. Nikola! Hoćeš nešto da mi pomogneš? Šta? Jednu kutiju da popniš na orman. Nije ništa teško. Budi ljubazan, podigni kutiju na orman. Sad ću ja. Ti piješ sledom, jel da? Gde je Sveto? On je kod mame. Idem ja. Biće sve dobro. Sve će biti dobro. Cinke Ilića bez broja. Potrebna mi je hitno transfuzija u Markova. Ko je? Nikola! Koliko si izgleda? Sve. Ajde, nemoj da si tužan. Još ćemo mi slaviti večeras, pa što sam ti rekao. Idemo. Ovo je moj brat Nikola.
Je li tvoj brat Nikola donao novac? Tu je novac. Gde tu? Jel u redu? Poker je jedna ozbiljna igra za ozbiljne ljude. Ti si ovdje zalutao, vidi kakav si. Dug si vratio, idi lepo kući i kupi bar neko pošteno odelo. Tražim produžetak. Kinez, ti deliš. Idem. Idem. Idem i ja. Tri puta. Idem. Idem. Pratim. Deli. Karat. Tri da bude. Tri pa jedna. Jedna. Tri. Dalje. Dalje. Čip. Pot. Pas. Ovaj puta žile neće. Koliko imaš? 1300. Pokaži. Danas elegantni imaju prednost. Full žandara. Četiri dame. Ti stare, da budeš veliko švare u životu. Meni je dosta. Situaciju. Imam crveni BMW 725 injection. Ne sviđa mi se boja. Šalim se. Ne vozim kola. Igla, neću sranjiti u moj kući. Ne čuješ? Šta hoćeš? Kaži. Dečko, ajde pokupi to lovu brzo i beži mi s očiju.
Gledate ona mala. Koja mala? Ana? A šta ti misliš, tole se kocka pa ne vidi ništa, a? Slušaj, vreme ti. Ti si ozbiljan porodični dramski lik. Vreme je da nađeš ženu svog života. A ja? Kockar, vagabund, trubadur. Ja sam slobodan strelac. Letim sa cveta na cvet. Šta je bilo s tvojom molbom? Moja molba za mesto asistenta Čami u Tami Filološkog fakulteta. Moj život je kao ova reka, tečan i prolazan. Jednoga dana kad budem umro, voleo bi da u njoj bude moj grob. Da počivam od Beograda do Crnoga mora. Pa da onda ti i pop sa svojim ženama, mnogobrojnom svojom dečicom, dođete ovde preko vikenda, zabacite štapove i upecate zlatnu ribicu. A ona pita: Gospodo, jesmo li za jedno deljenje? Stole. Da mi kažeš, jesmo li mi najbolji drugovi ili nismo? Drugovi smo. I jesmo, drugovi smo! Znamo se ceo život! Stani, čekaj, pogledaj. Jel ti ja ličim na magistra svetske književnosti? Daj, reci, jel ti ličim? Po meni ličiš, jebiga, mislim. Liči. Mi se dobro kamuflirali. Ček, spod! Ček! Niđo, Niđo, ti si sjajan čovjek. Mi to radimo. Šta će s nama biti? Gde mi to idemo? Govori, zini, zini, govori ko pička,
Ćao, Nikola. Dobro jutro, Manuela. Svetislav nije kod tebe. Nije kod mene. Nije ni dolazio. Nije dolazio. Šta ti je, ti nije dobro? Sinoć sam mnogo popio. Sinoć ga nema kući. Ako ga budeš video pre mene, reci mu da će biti mrtav. Važi. Ćao, Nikola. Ćao, Nikola. Umoran sam, boli me glava, sve me boli. Neću više nikada pije. Smeta što sam došla. Ajde, upadaj. Ajde. I ogrni se, hladno je ovde. Hvala. Čije je ovo čamac? Moj, nije čamac, nego gliser. Ti si stvarno šampion. Baš lepo što si skroman. Šta ti je to? To je sok od višnje. Na što je jako zdrav. Naročito posle ludo provedene noći. Zvala sam te telefonom pa sam čula poruku na tvoje sekretarici. Pusti, ja ću. Saška se zaljubila u popa. Ko je pop? Opasan je pop. Pa jesi li ti opasna? Jesi ti opasna? Šta ti radi dečko? Koji dečko? Pa onaj se žurki. Pa već sam ti rekla da mi to nije dečko, to mi je drug. Iz detinjstva. Što da nisi ti možda ljubomoran? A? Jel bi volela da sam ljubomoran? Možda bih i volela. Ti si se vozila nekad gliserom?
Veži se. Ovo se teško može nazvati život, a znam sigurno da nije ni smrt. Kome dvet zatvorenu stakleni kavez u napušteni zološki vrt, i sve izgleda potpuno normalno, a hladan znoj mi klizi niz vrat. Kaži mi gde smo, ovo je mesto. Kaži mi gde smo, ovo je mesto.
šampiona. Od njegovog kuma Mileta Johnsona jedna pesma. Ne! Kurce! Povraćam. Ma daj, zezaj. Ma zezaj. Ej, čoveče, ej! Dobro je, kuli se, da? Izvijem sam čo. Imaš lepu iglu? Imam. Kako ti nije sramota da nosiš tuđe stvari? Što tuđe? Pošteno sam je zaradio u jednom časnom muškom duelu. Kad ćemo revanš? U iglu. U iglu? Kad naučiš da igraš. Izgleda malo nervozno. Hoćeš da prodaš? Nije na prodaju. Mnogo riskiraš. Kinez. Je li ono krsta ili me oči varaju? Jest. Idi dovedi iglu dok nije najbolj. Ovo je žandarska svadba. Ili, mladiću, da ti kada ne vidiš da ovde je svadba i da se ljudi vesele? Jedi govna, maturi. Ovo se tebe ne tiče. Pa tiče me se. Pa moj Mičko se ženi, tiče me se. Je li tako? Tako je. I još jednu stvar da ti kažem. Čekaj. U Srbiji je svadba svetinja. I umjesto si došao ko mlad čovjek da se ovde s nama veseliš, da piješ, a ti došao ko govno. Pazi šta pričaš. Ko govno si došao da smrdiš i da mi rasteruješ goste, evo ga. I pošto si došao ko govno, ti ćeš i otići ko govno i ti ovaj tvoj. I posle nek tebi zahvali za kupanje. Ajde, deco, pokažite im ulaz u reku, ajde. Je li ovaj tvoj zna da pliva?
Možda ne zna, idi ga nauči. Brzo da se čovjek ludavi. Brž, barabo! Sedi, ne mrdaj. Jebi govna, matori! Muzika! Samo vino. Može vino? Može. Kako mi stoji? Kako se ti čudno ljubiš.
Ne ličiš na malog Nikolu. Kao da je od ovog dečaka postao neko drugi. Tako si čudan. Nikada nisam srela nekog kao što si ti. Jel ti to smeta? Ne smeta mi. Jer si drugačiji. A ko on je čovjek? Jel ti to tata? Da, to je moj otac. A gde je on sada? Mrtav. Vodio je trku za šampionat Evrope. Pred kraj se prevrnuo je i poginuo. Treće. Slikali smo se dva dana pred toga. Hoćeš još malo mleka? Kaži nešto. Volim te. Kaži nešto. Volim te. Volim i ja tebe, kume. A dođi nam, glav da vidiš moju novu mašinu i da umreš. Čekaj, stani, bre. Ajde, kume, samo ti pokažem. Nemoj ajde. Da gledaš. A ne gledaš, žmurim. Žmurim. Pa žmurim, ajde. Otvori oči, kume. Da-dao! Za mog Mićka sve najbolje. A? Šta kažeš? S ovom mašinom mogu na mesec ako hoću. Možeš da probam, a? Imate, razbijem ku beba zvečko.
Kume, da ti dam krug fore. Dam ja tebi. Vladimićko! Šeto kratkog daha da ti kažem ja nešto, Mile je iscrpljen. Mile, taza oženjen čovjek, a taza oženjen čovjek je kompajata kifla. Spolja tvrda, unutra mehan. Jel' tako, Zoki? Pope, jedi govna. Nagađi, bićko! Nagađi! Sasvim kratak. Obrade, daj još jednu turu. Ne, čekaj, šta je ovo, šta je ovo, jo, vidi. Izvinite što nemam kravatu, stvarno. Dakle, ovako, ovo sam dobio danas sa fakulteta. Gospodinu Stojanu Jankoviću. Od sljedećeg mjeseca radim kao asistent. Čim sam jutra se vidio pismo, odmah sam ovdje nešto osjećao. Pozitivno! Igla! Dođi s nama! Dođi, sidi s nama! Hajde! Povedi svoju devojku i dođi! Nemoj da si na kraj srca. Pa sutra ćemo opet da igramo poker. A iglu ću da ti vratim. Daj da nazdravimo.
su drugovi, biseri rasuti po celom svetu. Ja sam selica, pa ih ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina, ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Moji su drugovi, žestoki momci, velikog srca. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se puca, gore od Aljaske do Australije, gde kod se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi još godina sto, da je pesme i vina i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Za moje drugove ja molim vetrove za puna jedra, puteve sigurne, a noći zvezdane i jutra vedra. Da li je to sudbina, ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi, i još godina sto, da je pesme i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Idemo u Australiju. Alo, ova? Ne znam, prodat ću kolo. Prodat ću sve što imam. A nemam ništa. Ovo je jedina zemlja iz koje se u Australiju putuje autobusom. Ćao, Nižo. Jel' gotovo? Slušaj, onaj Pera Doga se nešto napizdio na mene, tako da za sada od konkursa nema ništa. Vidi, hteo sam da te zamolim ko Boga da sledeći posao završiš za 10 dana, inače ja letim s posla. Thank you.
Šta tu piješ? Sok. Sok od višnje. To je zdravo. Prodao sam Miletu gliser. Pa ja to ne mogu da primim. Izbio mi, počeo sam da plače kao pička. Šta je to? Boje. Prodao si gliser. Zašto si to uradio? Što me nisi pitao? Zašto bih tebe pitao? Mislila sam da me voliš. Volim te. Ne voliš ti ni mene, ni sebe. Ne voliš ti nikog. Da me voliš, ne bi me terao od sebe. Ja te ne teram od sebe. Sve što si imao, dao si Popu i Saški da reše svoje životne probleme. A meni kupuješ boje. Pop mi je prijatelj. A ja? Ja te znači nisam ništa. Zašto tako govoriš? Ništa ti nisam tražila, ali kada si imao nas se nisi ni setio. A boje? Boje. Misliš da meni nema ko da kupuje boje? Znaš, Vlada me već ranije zvao da idem s njim u Italiju. On tamo ima stan, galeriju, sve. Trebalo je da odeš. Htela sam. A onda sam upoznala tebe. Ali tebi to nije važno. Važno je da tvoj prijatelj ode u Australiju, a da ti ovde ostaneš da truliš. Meni je toga dosta. Ja hoću da živim. Hoću da izlažem svoje slike u velikim galerijama, ne u antikvarnicama. Hoću da imam svoj životni prostor, a ne da živim sa roditeljima i drugaricama. Pun si samo sažaljenja. Misliš da će tvoj pop da ti kaže hvala? Pa on i Saška će da ti se smeju u Australiji u svojoj kući sa bazenom.
ispao budala. U kom svetu ti živiš? A šta se ćutiš, reci nešto. Misliš da si hrabar, što ostaješ ovde? Umrećeš u blatu i krvi kao i tvoj drug Stole. Ti si gubitnik. Žalim te. Teško može nazvati život, a znam sigurno da nije ni smrt. Kome bez zatvorenu stakleni kavez u napušteni zoološki vrt, i sve izgleda potpuno normalno, a hladan znoj mi klizi niz vrat. Kaži mi gde smo, ovo je mesto. Kaži mi gde smo, ovo je mesto. Kaži mi gde smo,